Medeni mesec. Trebalo je to da bude samo naš medeni mesec. Karipsko more, raj na zemlji. Marija je oduvek želela da ode tamo. Dugo godina smo bili zajedno, a na posledku smo se venčali. Zbog poslovnih obaveza, medeni mesec smo odložili na par meseci. Znao sam za njenu želju da poseti neko od ostrva na Karibima. Preko agencije sam nam rezervisao 10 dana odmora u jednom hotelu na jednom od ostrva. Nikada je nisam video tako uzbuđenu kao što je bila nekoliko dana uoči polaska. A tek tamo bila je kao devojčica, sjajnih očiju, nasmejana, puna energije i ljubavi. Tamo su njene plave oči dolazile do izražaja, oči u koje sam se zaljubio. Sve je bilo savršeno, skoro pa nestvarno. Tamo smo zaista uživali, kupali se, odmarali, šetali po plaži i mesečini, vodili ljubav svako veče i razgovarali o budućnosti. Bio sam srećan, na 7. nebu, jer sam video da je ona srećna. Mislio sam da ništa i niko ne može da nam stane na put, da nas niko nikada neće rastaviti. Kako se odmor bližio kraju, bilo nam je žao što ćemo napustiti, kao što sam već rekao, raj na zemlji. 2 dana uoči polaska nazad, sedeli smo u bašti restorana koji je pripadao hotelu i večerali. Pričali smo o tome kako su nam ostale još 2 noći ovde i kako treba da učinimo sve da ih zauvek upamtimo. Voleo sam njenu vrckavu prirodu i avanturistički duh. Razgovarali smo i smijali se toliko da smo na momente bili glasniji nego što je trebalo da budemo. Verovatno smo svima u restoranu izgledali kao 2 zaljubljena tinejdžera, a nije baš da smo bili tinejdžeri. Ja sam imao 29, a ona 28 godina. Dok smo večerali i ćaskali, primetio sam kako nas čovek za 3. stolom od našeg posmatra. Isprva mi to nije bilo čudno jer smo bili najglasniji. Izdvajali smo se, ali opet nisam mogao da se otmem utisku da nas on možda posmatra iz nekog drugog razloga. I Marija je primetila isto. Šalila se kako sigurno gleda u nju, što nije bilo isključeno. Ona je zanosna crnka, bujne kovrđave kose, plavih očiju i dugih nogu. Svakako nije bila retkost da je muškarci posmatraju. Iz zezanja bi se okrenula ka njemu i mahnula mu, a on bi podigao čašu i nazdravio. U nekom trenutku njegovo posmatranje je postalo toliko očigledno da je preraslo u nelagodu, kao da nas analizira. Prestalo je da mi bude interesantno i počeo sam da se nerviram. Nije mi bilo jasno šta hoće i zašto piljuju nas. Marija mi je govorila da se smirim, da se opustim. A onda nam je prišao konobar koji je doneo bocu nekog skupog vina. Začuđeno smo ga pogledali i rekli da nismo tražili nikakvo vino, ali nam je objasnio kako je to mali znak pažnje od gospodina za onim stolom. Dok je to govorio, rukom je pokazivao na čoveka koji nas je posmatrao. Već pomalo ljut i nakostrešen sam pogledao u njega, a on je lagano, smireno ustao i prišao našem stolu sa rukama u džepovima. Imao je između 45 i 50 godina po mojoj proceni, poprilično krupan i visok u odnosu na ljude koje viđamo ovde, skupo odeven u crne pantalone, beloj košulji sa podvrnutim rukavima. Njegov opšti izgled je govorio da nije domaći ovde, vidno preplanuo, ali ipak se razlikovao od lokalnog stanovništva. Bio sam fin i kulturan, na engleskom sam ga upitao da li nekako možemo da mu pomognemo i zahvalio se na vinu, ali sam dodao da nema potrebe da nas časti jer se i ne poznajemo. Podigao je obrvu, nakrivio usnu i odmeravajući nas oboje odgovorio: Nema potrebe da pričate na engleskom. Mislim da ćemo se razumeti i na našem jeziku. Marija i ja smo se sa čuđenjem pogledali, skoro u neverici. Istog trena smo oboje razvukli kez jer ovo je naš čovek, na Karibima. Odgovorio sam: Pa da li je moguće da nas i ovde ima? Ja sam Saša, ovo je moja supruga Marija. Drago mi je, ja sam Marko. Marko, izvolite, pridružite nam se. Sa zadovoljstvom. Seo je za naš sto. Istog trena 2 konobara su prišla i obraćajući mu se uz najveće poštovanje pitala da li nam je nešto potrebno. Govorili su kako će nam biti na usluzi i tako dalje. Mislim, i do tada je usluga bila odlična, ali ovo je bio neki viši nivo. Izvadio je tompus, ponudio me, a potom i sam zapalio. Marko, vidim da ste uvaženi i poštovani ovde. Odakle ste uopšte? Moji su sa Cetinja. Davno, baš davno sam napustio naše prostore i iskreno ne osjećam bliskost sa Balkanom. Ali uvek mi je drago kada sretnem nekog iz, da kažem, naših krajeva. A što se tiče toga da li sam uvažen, pa
kao i svuda u svetu, poštuju vas onoliko koliko novca imate i koliko vas se plaše. Po tome se nijedan deo sveta ne razlikuje od Balkana. Mada moram priznati da mi je naš jezik zaparao uši. Ovde naši ljudi ne dolaze često, barem ne da ih ja vidim. Mada i vas dvoje štrčite. Vrela balkanska krv se lako da primetiti. Razgovarali smo, pili vino i smejali se na neki način. On očigledno nije tip koji se mnogo smeje, ali je bio kulturan i odmeren. Mada, sve vreme je vešto izbjegavao pitanja koja su se ticala njega, posla kojim se bavi, ili tako nekih stvari, dok je isto tako neprimetno od nas dobijao odgovore na svoja pitanja. Rekli smo mu odakle smo, da smo od skoro venčani, da smo na medenom mesecu i da za 2 dana putujemo nazad. Sve smo istrtljali, sve je znao, a ja sam to tek kasnije shvatio. Oprostite mi, ne želim da pomislite kako sam slušao vaš razgovor, ali ruku na srce bili ste glasniji. Čuo sam da biste želeli da se baš dobro provedete ovde naredne 2 noći, da iskusite nešto što ćete pamtiti. Mislim da mogu da vam pomognem oko toga. Na što tačno mislite? Pa mogu da vam omogućim pristup jednom događaju kojem ne mogu da prisustvuju baš svi. Ne znam koliko ste slobodnog duha, ali vam obećavam da ukoliko pristanete, tu noć nikada u svojim životima nećete zaboraviti. Zanimljivo. Ljubavi, šta misliš? Stani, Marija, polako. I još uvek ne znamo o čemu se radi. Marko, možete li da budete malo određeniji? O čemu se tu radi? Širom Karipskih ostrva se povremeno održavaju žurke koje su malo specifične i stoga su tajne. Nikada se ne održavaju na istom mestu u kratkom vremenskom periodu, a baš se sutra uveče jedan takav događaj održava na lokaciji nedaleko odavde. Kakve su to žurke? Samo za odabranu klijentelu, za one slobodnijih shvatanja, divljeg duha, za one koji su željni uzbuđenja, gladni da probaju nove stvari i žedni nekih pića koja se ne mogu svuda probati. Zvuči zaista primamljivo. A da li je legalno? Nećete tamo raditi ništa što ne želite. Uostalom, tajnost je pre svega zbog ličnosti koje prisustvuju takvim događajima. Mnogi od njih su na visokim položajima i stoga je diskrecija neophodna. Jeste li sigurni da ćemo se Saša i ja uklopiti tamo? Mi baš i nismo ljudi na nekom položaju. Ja baš mislim da ćete se vi odlično uklopiti tamo. Biću otvoren. Ta žurka je pod maskama. Sve vreme biste imali masku koja vam pokriva oči i lice. Stoga možete da radite sve što želite, sa kim želite i ukoliko želite, naravno. Meni to zvuči kao žurka swingera. Ovo je mnogo više od toga. Rekoh vam, nećete raditi ništa protiv svoje volje, a verujem da vam je ovo jedinstvena prilika da iskusite nešto tako. Hoćete li vi biti tamo? Naravno. Ja sam jedan od domaćina, samo pst, nemojte to nikome da kažete. A vi biste bili moji specijalni gosti. Nazovimo to mojim malim poklonom za početak vašeg zajedničkog života. Recimo da prihvatimo vašu ponudu. Kako bismo nas dvoje stigli tamo? Moj vozač će vas pokupiti sutra uveče, tačno u 22 časa na parkingu ovog hotela. Da li se od nas nešto očekuje za uzvrat? Samo da se dobro provedete. I bilo bi dobro da obučete nešto laganije. Tamo ume da bude baš vruće. A maske? One će vas čekati na zadnjem sedištu limuzine. Naravno, pod uslovom da prihvatite moju ponudu. Šta misliš, Marija? Zašto da ne? Delo je kao da će biti lud provod. Odlično. Onda smo se dogovorili. Sutra uveče, tačno u 22 časa, budite ispred hotela. I zamolit ću vas da nikome ne pričate o ovome, jer, kao što sam rekao, diskrecija je veoma značajna. U redu, budite bez brige. Hvala vam na ugodnom razgovoru. Ja vas sada napuštam, a vas dvoje se dobro odmorite za sutra, da budete sveži i puni energije. Marija i ja smo ostali još malo da sedimo. Kada smo pozvali konobara da platimo, samo je rekao da je sve regulisano. Izgleda da je Marko platio sve, rekoh Mariji. Ne mogu da kažem da me je bio strah ili ne znam šta, ali imao sam neki čudan osjećaj u stomaku. Potiskivao sam ga zbog Marije. Nisam želeo da je uskratim veče koje bismo zaista mogli da pamtimo dugo vremena. Mi nismo iz tog sveta i pitanje je da li bismo ikada dobili šansu da prisustvujemo nekom sličnom događaju.
Ostatak večeri smo šetali plažom, razgovarali o svačemu i ranije nego prethodnih noći otišli na spavanje. Mislima smo već bili u sutrašnjem danu. Ujutru smo otišli na plažu, a kada smo se popodne vratili u sobu, na krevetu nas je sačekalo iznenađenje. 2 kutije sa našim imenima. Pogledali smo se u čudu jer nismo znali o čemu se radi, ali kada smo ih otvorili, u mojoj kutiji smo vidjeli cedulju. Na njoj je pisalo: da se ne mučite sa pitanjem šta obući večeras. U kutijama se nalaze stvari u kojima se nećete izdvajati od ostalih. U potpisu Marko. Jel on to nama stvarno kupio stvari? Izgleda. Ček, pa nema šanse da ja ovo obučem. Šta si ti dobio? Pogledaj. Ne verujem. Muške tange. Ma daj, Marija, ovo je previše. Saša, ajde iskreno mi kaži. Kad ćeš sljedeći put imati priliku da se otkačiš, da ne moraš da brineš da će nas neko vidjeti? Znam, ali... Na Karibima smo, čoveče. Preko sutra putujemo nazad i vraćamo se svojim običnim životima. Ajde da se otkačimo večeras i radimo ono što inače ne bismo. A koliko bi ti tačno daleko da ideš? A ne mislim na to. Nego razumeš. Ovo je nešto drugačije. Sigurna sam da ne može da škodi. Ajde, molim. Ajde da se zabavimo. Dobro. Ajde, gospođo, pokaži mi šta si ti dobila. Opa, vidi. Čipkaste tange, samodržeći halteri, čipkasti brus, a to je i crveni karmin. I crveni lak za nokte. On je malo previše na sve mislio. Šta si ti još dobio? Belu lanenu košulju, lanene pantalone i to je to. Dobila sam i crni tanki kaput. Kaput. Pa logično, ne mogu u vešu da izađem napolje. Već sam rekao kako Mariju volim zbog njene energije, vrckavosti i veselog duha, ali najviše na svetu bih voleo da sam nas sprečio da odemo tamo. Sve bi bilo drugačije. Dok smo se spremali, razmišljao sam. Na Karibima smo. Idemo ne znam ni gde, na nagovor čoveka kojeg sam video prvi put u životu, a na sve to nikome ne smemo da kažemo gde idemo. Mučilo me je sve to što sam naveo, ali opet razmišljao sam sa naših prostora je i delovao je ozbiljno, uspešno. Možda bih se i predomislio, ali želeo sam da budem barem večeras poput Marije. Da se razumemo, čeznuo sam da se dobro provedem, ali... Uvek ono ali. Stalno neke kočnice, blokade i barikade koje sam sebi postavljam. Progutao sam sve loše scenarije kao knedlu kroz grlo i rešio da zajedno sa njom upamtim ovo veče. Tačno u dogovoreno vreme smo sišli ispred hotela, na parking, a tamo nas je čekala limuzina. Prava limuzina sa vozačem koji stoji pokraj vrata i koji ne se pikirao kako smo se pojavili na parkingu. Kao da je znao kako izgledamo. Otvorio nam je vrata i na lošem engleskom jeziku rekao: izvolite. U limuzini nas je sačekao šampanjac u kofi punoj leda, a na kožnim sedištima 2 viktorijanske maske. Ne mogu da lažem, osjetio sam se drugačije, nekako uzbuđen, moćno. Znao sam da je taj osjećaj moći privremen, ali uživao sam u tom trenutku. Poželeo sam da uzmem Mariju istog trena, tu na sedištu limuzine, i uradili smo to. Nismo imali predstavu ni gde idemo ni koliko se dugo vozimo. Oko nas je bio mrak, a shvatili smo da smo stigli tek kada se automobil zaustavio i kada nam je vozač otvorio vrata. Tada smo stavili maske. Onda sam shvatio da se kuća ispred koje smo stali nalazi na nekom brdu. Ispod nas se nalazio okean, a mogli smo i da vidimo mesec koji je to veče bio skoro pa crven. Po izlasku iz limuzine ugledali smo tu ogromnu kuću iz koje je treštala muzika, a kroz visoke prozore smo mogli da primetimo trepteće svetla koja menjaju boje. Na vratima su bila 4 ogromna tipa u odelima, ali čak su i oni imali maske. Jedan je otvorio jednu, a drugi drugu stranu velikih drvenih vrata. Treći me je pretresao, samo mene. Tada se pred nama ukazala ogromna visoka prostorija na 2 nivoa. Unutra je bilo, čini nam se, preko 100 ljudi. Odmah su nam prišle hostese. Jedna mi je tražila da skinem košulju i pantalone, dok je druga hostesa već držala kaput u kojem je Marija pošla. Tako je Marija ostala samo u halterima, štiklama i vešu. A onda sam shvatio da ja treba da ostanem u gaćama koje sam ipak obukao. Pogledao sam oko sebe i zaista, svi ostali su bili ili u potpunosti nagi ili su imali samo donji veš.
a hostese, sve do jedne, bile su gole, kao od majke rođene. Samo su im maske prikrivale lice. Tu sam gde sam, pomislih. Skinuo sam pantalone i košulju, a potom čvrsto uhvatio Mariju za ruku. Marko je zaista bio u pravu. Ovo je bilo mnogo više od svingerske žurke. Po uglovima kuće nalazili su se mali zamračeni separeji. Jedan pogled u pravcu bilo kog od njih je bio dovoljan da se zaključi šta se tamo dešava. Sa strane do zidova nalazio se po neki sto na kojem su se odlagale čaše sa pićem. Znate li onaj osjećaj kada uđete u prostoriju puno ljudi, pa vam se čini da svi gledaju u vas? Imao sam i sada takav osjećaj, ali u koga god sam pogledao nisam primetio da je zaista tako. Nisam primetio da nas bilo ko gleda, a osjećao sam da nas svi gledaju. Paralelno od ulaznih vrata sa druge strane nalazila su se još jedna ogromna vrata sa dva krila. Bila su zatvorena. A ljudi, bilo ih je različitih profila, svih boja kože, visokih, nižih, starijih, mlađih. Ono što mi je zapalo za oko, to je da su gotovo svi bili tetovirani. Njihove tetovaže su se prostirale preko čitavih leđa, dok su ženama bile išarane butine, grudi i zadnjice. Svi su bili u nekim razgovorima i retko su primećivali šta se dešava oko njih. Ostao sam zapanjen kada sam skoro na sred prostorije video čoveka i ženu kako, pa recimo da nisu baš vodili ljubav. Delovalo je to žestoko i pomalo divlje, ali niko ih nije primećivao. Svi su gledali neki svoj posao i razgovarali međusobno. Tek po neki prolaznik je bacio oko na njih. To je to. Nakon nekih par minuta nam je prišla hostesa i donela nam piće. U većim vinskim čašama nalazila se neka tečnost crvene boje, za koju nisam znao šta je. Uzeli smo čaše, ali smo oklevali. Dok sam se razmišljao, čuo sam poznat glas kako mi se obraćao. Slobodno popijte, to je specijalitet na ovakvim žurkama. Marko, primetili ste nas? Svi su vas primetili, Marija. Naročito vas, izgledate tako poželjno. Gledao sam u njega, ali on nije bio polunag poput mene i Marije. Imao je belu raskopčanu košulju, bele lanene pantalone, a na nogama ništa. Bio je bos. Maska mu je do duše bila specifična, slična našim, ali imala je neke uvijene rogove. Nisam tom detalju pridavao značaj. Marko, zašto ste vi jedini još uvek odeveni? Polako, Saša. Doći će i moj red da se raskomotim i opustim. Kako je ovo piće? Dopada vam se? Da, nikada nisam probala ništa slično. Od čega je? Zove se Luna Sangrienta. Znači krvavi mesec. A što se sastojaka tiče, to je mala tajna. Vas dvoje sada uživajte i zanimajte se kako god poželite, a uskoro nas očekuje glavni događaj večeri. Budite tu. On je nestao među ljudima. Nakon razgovora sa njim, počele su da mi prilaze žene, da mi dodiruju telo. Mogao sam da vidim obrise njihovih osmeha ispod maski koje su nosile. Bukvalno sam imao osjećaj da mogu da imam bilo koju od njih. Marija me je gledala i dobacivala kako se osjeća zapostavljeno, jer njoj muškarci ne prilaze. I zaista je bilo tako. Čak je i meni jedan muškarac prišao, ali njoj ni jedan jedini. A da se ne lažemo, Marija zaista jeste bila lepša polovina u odnosu na mene. Njoj su prilazile žene, i to kakve. Prilazile su i odmeravale od glave do pete, gde sam bukvalno mogao da primetim kako analiziraju svaki santimetar njenog tela. Neke bi je dodirivale po zadnjici, grudima, a jedna od njih je prišla, malo joj podigla masku i poljubila tako sočno i neočekivano, da je Marija ostala skamenjena. Ostao sam zatečen i pomalo uzbuđen. To uzbuđenje koje mi je strujalo telom, energija, vrućina, nikada te osjećaje nisam iskusio, ne takvim intenzitetom. Bilo je ovo zaista nešto drugačije od svega što sam ikada mogao da osetim. Mogao sam i po Marijinom govoru tela da zaključim da i ona misli isto. Nova pića su samo pristizala. Mislim da smo popili po nekoliko čaša tog krvavog meseca. Ali nisam tada u tom trenutku stekao utisak da me hvata. Obilazili smo kuću i zezali se, i igrali malo slobodnije i ljubili se. Ne znam koliko je sati bilo i koliko je vremena prošlo kada se, ne znam ni sam odakle, začuo sat koji otkucao. Tada su se ljudi izmakli od ogromnih vrata koja se nalaze paralelno od ulaznih. Marija i ja smo stajali,
i posmatrali šta će se dogoditi. Kada su se vrata otvorile, iz te prostorije je bilo upereno crveno svetlo, a onda smo vidjeli kako se neka skalamerija pomera ka nama. Imala je oblik krsta, poput raspeća. Nije mi bilo baš najjasnije o čemu se radi. Potom su neki tipovi skalameriju okrenuli ka nama, a na tom improvizovanom raspeću bila je vezana jedna devojka. Sa čuđenjem sam posmatrao cijelu stvar i gledao u Mariju. Pitao sam se šta je ovo, da li je ovo deo nekog performansa ili se ovdje događa nešto mnogo, mnogo loše. Onda se nijotkuda pojavio Marko. Znali smo da je on, jer je još uvijek bio obučen, imao je belu košulju na sebi. Pogledao je ka nama, svima koji smo tu. Raširio je ruke, a potom nam okrenuo leđa gledajući u svezanu devojku. Skinuo je košulju, a kada je to učinio, na leđima mu se ukazala ogromna tetovaža nekog stvora koji je imao vijugave rogove poput onih koji su bili na njegovoj masci. Kada je tako leđima okrenut, podigao ruke, ljudi su počeli da kliču, da vrište, da dižu ruke i ispuštaju neke nenormalne glasove. Više su zvučali na zveri nego na ljude. Marija je sve vreme bila do mene, a mislim da sam mogao da osjetim otkucaj njenog srca. Ništa nije govorila, ništa nije radila, ali znam da je bila preplašena. I ja sam. Marko se okrenuo ka nama, a onda su mu se pridružila još dva tipa koja do tada nismo vidjeli. A njihova pojava je okupljenima donela jednako oduševljenje poput onog kada je Marko skinuo košulju. Želudac mi je igrao, obuzimao me osjećaj da moramo da se sklonimo odavde, ali nismo imali kuda da pobegnemo. Njih trojica su prišli devojci koja je i dalje bila vezana i prstima su prelazili preko njenog nagog tijela. To su radili temeljno, lagano, smišljeno, kao zver koja kruži oko svog plena i stavlja mu do znanja šta ga očekuje. I ona je imala masku, tako da nisam mogao da vidim da li se opire, da li je sve u redu sa njom. Prišle su im dve hostese, jedna je držala tacunu na kojoj su se nalazile 3 prazne čaše, a druga tacunu na kojoj nisam video šta se nalazi. Pokušavao sam da vidim šta se dešava. Delovalo je kao da im daju po naprstak u obliku neke kandže koji stavljaju na kažiprst. Okružili su devojku, jedan sa leve, drugi sa desne strane, a Marko je stajao ispred njih okrenut ka nama. Njih dvojica su uzeli po čašu, dok su sa tim naprstkom, poput kandže, prelazili preko njenih vena, ispod šaka. U jednom trenutku sam jasno video kako se pojavljuje krv koja se sliva u pripremljene čaše. Svi su ponovo klicali, urlali, skoro pa zavijali. Pogledao sam u Mariju i tada smo oboje shvatili da je dolazak na ovo mesto bio velika, ogromna greška. Čaše su se punile krvlju te nesrećne devojke. Kada su bile do pola pune, njih dvojica su prišla Marku i okrenuti ka nama su popili krv iz čaša. Pogledao sam okupljene oko sebe dok su lagano, jedan po jedan skidali maske i sjajnih očiju posmatrali šta se događa ispred njih. Pogledao sam u čašu koju držim u ruci, da li se u ovom nalazi krv. Ne bi se bez razloga piće zvalo krvavi mesec. Nije bilo gusto poput krvi, a za ukus nisam mogao da budem siguran. Čitava kuća mi se vrtela u tom trenu, nisam znao ni šta da radim, a nisam smeo ni da pomislim šta će se dogoditi nama dvoma. Marko je tada prišao hostesi i uzeo treću, preostalu praznu čašu sa tacne. Onda je otišao do devojke koja se već jedva pomerala. Krv joj se i dalje slivala niz ruke. Napunio je čašu i laganim korakom se uputio ka nama, ka Mariji i meni. Dok je prilazio, ljudi su se kao po komandi pomerali i pravili prostor za njega. Oboje smo stajali kao skamenjeni, a onda se stvorio tačno ispred nas. Skinuo je svoju masku gledajući Mariju ravno u oči. Prišao joj je na pola metra i laganim pokretom joj sklonio masku sa lica. Marija se nije pomerala, nije treptala, nije radila ništa, samo ga je gledala kao opčinjena. Nisam bio siguran da li je samo preplašena ili se nešto drugo dešava. Prelazio je pozlaćenom kandžom preko njenih usana istrtanih crvenim karminom, spuštajući se do njenih grudi i stomaka. Nisam ni santimetar krenuo ka njemu, a onda sam osjetio 2 ruke na svom ramenu. Nekoliko ogromnih momaka je bilo iza mene, jasno mi stavljajući do znanja da mi ništa glupo ne padne na pamet. Bukvalno je šarao po Marijinom telu, sve vreme gledajući je ravno u oči bez ikakve ekspresije na licu.
Ona je također bila bezlična, samo ga je gledala i pokorno stajala mirno, ukopana u mestu. Samo sam mogao da primetim kako joj se grudi nadimaju od disanja. Pogledao sam oko sebe, naivno tražeći pogledom nekoga ko bi mogao da nam pomogne. Ali tu nije bilo nikoga, niko bi to mogao, niko bi želeo da uradi tako nešto. Svi do jednog su samo nemo posmatrali u njih dvoje, kao da su nešto čekali. Obilazio je oko Marije, mirisao joj kosu, dodirivao grudi, ruke, lice, a ona nije me pogledala ni jednog jedinog trenutka. U jednom momentu je prineo čašu njenim ustima. Gledao sam u neverici šta se događa. Ona ga je gledala dok je čašom šarao po njenim usnama, a onda joj je zapovedno rekao: Popij. Tada je prvi put pogledala u čašu, uzela je u ruku, učini mi se bez sekunde razmišljanja popila skoro sve. Mogao sam da vidim kako joj se krv sliva niz usne i vrat. Kako je popila, u kući je nastalo opšte oduševljenje, kao da su svi samo to iščekivali. Pokušavao sam da joj kažem nešto, bilo šta, dozivao sam je, ali nisam uopšte bio siguran da me ona čula. Nije reagovala. Marko ju je tada uhvatio za ruku, a prstom druge ruke je obrisao krv koja je se slivala niz bradu. Potom je to polizao. Priznajem, bio sam besan, poželeo sam da ga sahranim živog, ali bio sam preplašen. Samo sam stajao i posmatrao. Njih dvoje su se onda uputili ka devojci čiju su krv popili. Okrenuli su se ka svima nama, a onda joj je on nešto šapnuo. Uperila je prstom u polumrtvu devojku i glasno vrisnula: Luna sangrienta! U momentu kada je to izgovorila, svi su se kao osice zaleteli ka telu vezane devojke, a u tom trenutku sva svetla su se pogasila. Ne znam šta se dalje dešavalo, ali ono što sam čuo ne mogu da objasnim. Krici, krckanje, lomljenje, vrisak za vriskom, kao da smo u samom đavoljem gnezdu zarobljeni. Klekao sam na pod i molio se Bogu da se ova noć okonča. Kako god, samo da se okonča. Nekih 10 minuta sam bio u mraku, slušajući sve to iznova i iznova. Kao zveri koje se goste lešinu. Nisam video šta rade, ali sam osjećao, pretpostavio. Nisam znao gde je Marija, nisam znao zašto mene ne napadnu, nisam znao ni ko su, ni šta su oni. Kada su se svetla upalila, Marije nije bilo. Nije bilo ni devojke ni skalamerije na koje je bila svezana. Svi oko mene su bili krvavi sa maskama ispod kojih se naziru krvava usta i zubi. Marko je stajao na par metara od mene i gledao. Posmatrao sam ga, u njemu više nisam video čoveka, nisam bio siguran ni šta je on, samo sam znao da želim da ga povredim. Bes je bio jači od mene, prišao sam mu i besno ga upitao: gde je Marija, gde mi je žena? On me je gledao totalno ravnodušnog izraza lica i dodao: Zaboravi na nju, a ako si pametan, zaboravit ćeš i ovo mesto, ove ljude i to da si me ikada video. Kako da zaboravim ženu sa kojom sam oženjen, sa kojom sam došao na medeni mesec? Nema više medenog meseca, Saša. Za nju od večeras postoji samo krvavi mesec. A ti uradi kako sam ti rekao. Odlazi, moj vozač će te vratiti u hotel. Tamo će te čekati nova avionska karta. Polećeš sutra, tačno u podne. I bolje ti je da se ne zatekneš na ovom ostrvu kada istekne 12. Tada mi je okrenuo leđa i uputio se ka vratima. U besu sam krenuo ka njemu da ga sastavim sa zemljom, ali nisam stigao ni da zamahnem rukom. Neko me udario ko zna čime, jer tada nastaje mrak. Sledeće čega se sećam, to je da mi u 8 sati ujutru zvoni telefon hotela. Recepcioner mi javlja da je 8 i da sam poručio buđenje. Nisam poručio nikakvo buđenje. Pritom me podsjeća kako mi avion poleće tačno u podne. Budim se u našoj hotelskoj sobi. Nema Marijinih stvari, nema ničega što bi ukazivalo da je ona bila ovde sa mnom. Nema mog telefona. Glava mi se raspada od udarca koji sam dobio. Vidim posekotinu na ruci. Ne sećam se ni kako sam je dobio, ali vidim da je išla krv. Gledam oko sebe i na stolu primetim avionsku kartu.
Let je tačno u podne. Prisjećam se svega, imam naizmenične napade besa, panike, straha, tuge, ne znam više ni sam čega. Pomislim na Markovu pretnju da mi je bolje da se ne zateknem na ostrvu kada prođe 12 sati. Tada sam shvatio da ne znam ništa o njemu, samo da se navodno zove Marko, čak nam ni prezime nije rekao. Spustio sam se do recepcije, razgovarao sa ljudima pokušavajući da ih pitam da mi daju ime i prezime gospodina sa kojim smo pili vino pred 2 večeri. Sreo sam i konobara koji nas je služio, a on je samo slegnuo ramenima i govorio kako ne zna o čemu priča. Razmišljao sam šta da radim, da odem u policiju i da im kažem šta, da mi je nestala žena, nema njenog pasoša, nema njenih stvari u sobi, nema čak ni burme koji sam nosio na ruci. Nemam ni telefon da bi bilo koga pozvao. Osjećao sam se slomljeno i bespomoćno. Kako da se vratim u zemlju? Šta da kažem njenim roditeljima, njenoj sestri, prijateljima? Marija je nestala, a ja nemam predstavu gde bi mogla da bude ni sa kim. Da dođem do Srbije pa da se javim policiji, do tada će mi trebati mnogo vremena. Vreme koje Marija možda nema. Odustao sam od povratka nazad. Rešio sam da ostanem pa da je tražim. Nisam mogao da se vratim bez nje. Sišao sam do govornice, zvao naše brojeve telefona i naravno bili su nedostupni. Obilazio mesta u blizini hotela, ali nisam imao ni njenu sliku koju bih pokazao. Brzo sam se vratio u sobu i istuširao ledenom vodom kako bi se otreznio i opasuljio, kako bih pokušao da do kraja shvatim šta se to noćas dogodilo. Žurka, maske, vezana devojka i ljudi koji piju krv. Moja Marija koja je kao hipnotisana sluša sve što joj Marko kaže i traži. Sedeo sam i pušio cigaru za cigarom, a kada sam pogledao na sat, bilo je 3 minuta do podne. Pomislio sam, zajebi ovo, sad mi nema nazad. Nije prošlo ni 5 minuta, čuo sam kako neko razvaljuje vrata. Samo sam se digao sa kreveta i pred sobom ugledao specijalce pod punom ratnom opremom, kako urlaju na mene da kleknem, da stavim ruke iza leđa i da se predam. Nisam znao šta je u pitanju, ali sam vikao da mi je žena nestala, da je oteta. Oni me nisu slušali. Stavili su mi lisice i ništa me nisu pitali. U treptaju oka našao sam se u policijskoj stanici, u sobi za ispitivanje, vezan lisicama za sto. Čekao sam neko vreme da se bilo ko pojavi, a onda je u sobu ušao inspektor. I njemu sam ponavljao da mi je supruga nestala, da smo bili na žurci, ali nisam umeo da objasnim ni gde, ni kod koga. Sve što sam imao bilo je ime, Marko. On me je tobože slušao, ali video sam po njemu da mi ne veruje ni jednu jedinu reč. Zahtevao sam da mi kaže zašto sam ja uhapšen kada ništa nisam uradio. Pogledao me mrtav ozbiljan i saopštio da sam osumnjičen za ubistvo neke devojke. Zaledio sam se. U neverici sam ponavljao, kakva devojka, kakvo ubistvo. A onda je pred mene bacio slike. Na slikama se nalazila devojka sa raspeća, devojka čiju su krv pili prethodno veče. Nisam joj video lice jer je nosila masku, ali sam video rane po njenim rukama, rane iz kojih je tekla krv. Po tome sam prepoznao da je ona. Objašnjavao sam kako ja nemam ništa sa njenom smrću, ponavljao šta se zapravo dogodilo. Ali onda mi inspektor pokazao kesu. U toj kesi su bile stvari u kojima sam otišao na žurku. Pantalone i košulja su bili umazani krvlju, a onda mi je rekao kako je u džepu mojih pantalona pronađen pozlaćeni naprstak. Rekao mi je da je krv poslata na DNK analizu i da ukoliko se dokaže da je na mojim stvarima krv devojke koja je ubijena, nikako mi se neće pisati dobro. U tom trenu ostatak sveta mi se srušio svom silinom na glavu. Namešteno mi je, sve mi je prokleto namešteno. Žena mi je nestala i nemam nikakav dokaz da je uopšte bila sa mnom. Stvari koje nam je Marko poslao su upotrebljene da mi se smesti svirepo ubistvu. Sve je protiv mene, a ja nemam način da dokažem da je nisam ubio. Nemam ništa, ne znam gde sam bio, kako sam stigao tamo, ne znam ni kako sam se vratio u hotel. Zato mi je Marko rekao da bi bilo bolje za mene da se ne zateknem na ostrvu kada prođe 12 sati. Nema Marije, nema Marka, samo leš devojke i tragovi koji ukazuju da sam ja ubica. Sam, u dalekoj zemlji suočen sa višedecenijskom zatvorskom kaznom.
medeni mesec. Trebalo je to da bude samo naš medeni mesec. Ukoliko vam se dopada sadržaj na kanalu, lajkujte, komentarišite i šerujte. Subscribeujte se i kliknite na zvonce kako biste bili obavešteni o novim pričama. Hvala što pratite Baba Jagu.